Koliko je sreće. Kad sam rekao da imaš 18 godina, da možda donosiš svoje odluke, nisam očekivao ovo, jel ne? Ja, Sićo, što više dublje razmišljam, sve je gluplje. Sve je glupo, Buraz. Drago mi je da si bila moja sestra. Moje razmišljanje je bilo, ja želim dresicu kao ima neko meaning, kao nešto bez veze. Koje ti je značenje? Ne znam, brate, samo mi je cool bilo. I onda sam razmišljala kao ako se slikam u gledalu, da kad okrenem ruku da mi se vidi na ovu stranu. A onda kad okreneš, više ako se izdeformiše. I sad sam skapivala da ću je imati na maturi. Svaki dan ćeš morati jeca da šminkaš ruku. Ja ću početi plakati. Ja i dalje mislim da ti mene prankuješ. A 100% lažno. Kristijane, iskreno, baš si usrao. Znači, znam da je jeci imao 18 godina, ali ovo bar 20% tvoja krivica. Ja mislim da zaslužiš da ideš da si tetoviraš i ti. Ali bar negde ali ja druge, plaćam, bar negde druge. Ja plaćam. Jo, meni jako boli stomak. Niste normalni! Ja nisam ja. Ja daj misli me smrtate. Meni me ne smrtaš sigurno. A sa čime je radila? Sedi, molim te, jel? Nešto crno iz bočice. Bola te. Da, kao igricama. Pa ako te je bolelo... Pa bolelo je, ali je izgledalo na koži! Ej, ali neće te boli kao kad dođeš kod kuće, kad kriva vidi čao. Samo kaži da sam ja kriv. I šta onda? I onda će reći, jeca, imaš 18 godina. E, svupim. Kad si shvatila da je loša ideja? Sada! Ja, meni nije dobro, ja se osjećam kao da sanjam. Ja da mi mislim da je ovo fake. Bro, ja im njerom ništa. Ti si prva u našoj porodici koja ima tetovar. Ja sam stvarno propalitet. Čekaj, nije još niti nijedno tetovažu, tako? Ima Mila. Mila, dobro, dobro. Ja ne znam, možda muža se opere. Bro, ovo je jako strašno, ja jako nisam razmišljala. Ja go za nož napravim se kao. Zašto misli da godin dana nije puno vremena? Ne znam. Znaš što da se desilo u zadnji godin dana? Mi smo uzeli hlada pre godin dana, šta se desilo tada? Šta ja da radim sada? Idemo kod te žene. Ako nema da se skine, moraš i gdje ste to bili. Da pogublam da li može da se skine. Je. So let's talk about what exactly these tattoos are, how they differ from permanent tattooing. Za jedan mesec? You can see it in 5 months, 9 months. Znači tek posle 5 meseci nestaje. Ja nisam da ovako lošu tetovažu ne pamtim, bre. Jako sam vidi, bre. Da li si se tetovirala na nekoj tezgi na ulici, a? Ači, ubiš. Ako ne želiš da imaš to tetovažu, možda ideš u tattoo shop, u ovom slučaju ideš na ulicu, gde će da ti kao tattoo artist, možda ti kao iscrta ponovo removal solution, znači ti kao neku anti tetovažu. I sad, da li to na ulici ima? Verovatno nema. Znaš što je najgore, jecu? Ljudi koji se tetoviraju prvu tetovažu, ome, posle me znaje se tetoviraju drugu. Ti, dok dođem do ženika, ti će imati cijelu ruku. I da je nije prank. Znači Savić nije pranka. Jo, meni jako boli stomak. Ti možeš ići samom žednik. Iskreno, ova priča, ove tetovaže, bolja od svih priča za tetovaž koji sam ja ikad čuo. Nije to loše, da, nije, a? Pa, za godinu dana nije. Šta što ja nastavim, šta ja nastavim, šta da mora da stavim? Može, nastavim dve višnje. Evo, biraj šta ćeš. Čak će se potrujiti, majke. Jo, sam zašao dizajnersku školu, šta se brine? Ne znam što. Biće bolje nego Pinterest. On je hteo dijamant. Hoćeš dijamant? Sad ćeš bresku ili? Kristije, ako istetoviraš ovo, ja imam infinite respect za tebe. Pa sad moram, šta ti kaže? Ako ovo budem uradio, jeco, osjećaš malo bolje, a? Pa malo. Goco, snimaj Gocu, zoomiraj Gocu. Evo ga novi dizajn tatu za Kristijana. Da se izbalansira. Oh my god. Mu, ja sam dozvan da se drogira večeras. Ne, ja vezi. Jeci, novo će biti bitnije. Još šta, izdrogira se, završi u bolnici, gotovo, znaš. Jeci, nije gotovo. Dragi pukat sebe za ručak da jede supu. Mao, molim te, nisam razmišljala. Molim te, nemoj da me tučiš kad se vratim nazad. Jako mi je teško ovo sad je... Kristijan, ti si upadao u mnogo problema s roditeljima. Gde se ovo rankira od 1 do 10? 10. Godinu dana samo. Ja mislim da sam počeo se drogirati da je bilo malo manje gore nego ovo. Ti nešto nisi pogođena sa cijelom situacijom. Da, što ne verujem i dalje. Ja sam pitala sam, ti znaš Kristijana, je li laže? I ona meni ovako.
I otišla je još. Rekla, 100%. Moguće da je još uvijek prank, a? Da, ja, zašto previše se opuštam? Mislim, ako bi ume da su istresirani. Mi smo budale. Prank je, da? Ne, nego skontala sam da moram da kažem, ako umrem, post javno izvinjenje. Molim te, mama. Nisam razmišljala, nisam htjela, nisam znala. Mama pisala je samo mjesec dana. Nije pisao. Znači, jel zaključaš? Jel. Sviđo. Sigurno nije prank. Kristijan je mojim te reći da je prank je dala. Jeste. Jeste? Znao sam, džumranio. Nisam toliko glup. Dobro ste odglumili, nema šta. Ja sam bio pričao sigurno da je prank, ali ti si dobro odglumila, brat. Oh, damn. Čak i ako ljudi smo na odmoru, mi smo uvijek gledali da se zdravo hranimo, da kuvamo sami hranu. I ovaj, te sam da pokažem neke stvari koje smo jeli. Falit će mi ovaj pogled. Falit će mi ovaj pogled. Da ćeš ikada ići ponovno more. A, ne znam. Ona lijepa je budo bila. Jec, kako bi cijenio cijel put? 9. Devet. 8. Eight. Yeah. Nice. Let's go. Opet nam se auto pokvario. Gres. Gres. Ti vrele. Gas, gospoda. Fucking shit. Možda pitam neko da li ima kompresor? Pa pitaj. Hvala, važi, hvala. Ne znam, brate, šta je s ovim autom? Šta mu se desilo? To su mi nešto na putu stali neke ekse, a? Nemam pojma. Skroz izduvana guma. Aj, joj. Me je samo žao što znaš, svi ste uključeni u Apple, ja najviše ovdje se ome sam desilo. Onda ja mogu se drndam u Crnoj Gori sam. Znači, svi komentari biti na ovom klipu. Prodat ću strojene, kupi bilo šta drugo. Realno nije. Neću ga prodat, ću ga zapaliti. To će biti moj omiljen klip na kanalu. Da budem palio strojene. Hoćemo zapaliti? Idemo kod Joce, brate, da napalimo ga petardama, eksplozivima i bum, tri lepe. Zapalit će na fitilj, onda će nakon šetam od auta, neće ni gledat kako eksplodira. Ja sam znam da su Crnogorci pošteni ljudi, ali ovo nisam očekio. Nemoš častiti ljude. Svaka. Neće ništa da naplate, došli na, tu na straže po ovim selima. I neće nigde uzme pare. Na kraju sam morao da dao sam nekom klincu tu. Ne znam što ne radiš. Da biste naplatili i ruke i dolazak i ne znam šta sve ne bi. I konsultacije. Našli su rupu, bilo je od Xera. Od Xera, da, da. Da. Šta znači imati premium auto, malo vrućine? I guli se, gledaj. Oj, oj, brat, baš premium auto. Znači, ovo je definitivno najgori auto na cijelom svijetu. Nije Trabant, je gori. Nije gori Trabant. Dario, ne možeš ti prvi. Wow. Gledaj kako dobro izgleda. Kada ukucaš na mapi, od Budve do dokle smo sada stigli, treba 3 sata. Nama je trebalo 9 sati. Kako, brate? Ne znam, Kristijan izračunao. Hvala Dario. Zarazio sam i Kristijana. Svi šmrčemo. Crna Gora kaže čao. Ja sam bukvalno pustio korenje, brate. Koliko smo mi ići na putu?
12 sati. Može, znam koja sam plakao. Znači, mi iz 12 sati vozimo, raspadamo se. Iz Budve smo krenuli. Ajde, ajde. Lijepo se provedi. Ja. Nije bolio, milion refresa su to. Meni su uši daje začepljene, znači skroz, bre. Meni panika hvata, brate. Panika? Ja. Zime, ili ću kumici nešto skroz do kraja. Prošlo je polnoć, ja nas u Čačku, došli smo da jedemo. Kristijan se razbolao. On mi je dao virus, neki. Ili Trojan ili korona. A nije korona, zato što ne osjećam, meni nije vruće, a brate ovde ovako... Flog, da. Ubedljivo najduže sam ja vozio kola. Znači najveća fora, od svih ljudi ja se najmanje raspadam. A-a. Najmanje kukam. Mi uvijek dolazimo u Đak jer stvarno volim gdje idemo tu i gazdalica je sad došla i dobit ćemo još 10 počinaka. Časti nas kaže ne možemo da platimo. Yeah. Ja se preje od pilišta. A stvarno koliko puta smo spomenuli Đak? Pa jedno 8 puta, ne 8, a jedno 6 manje, puta. Malo manje nego Đuru. Malo. Imali smo promjenu plana. What's up? Christian, prva reakcija najbolje predstavlja. Užas. 2.20. Jeci, dobro spava. Fino, brate. Oh. Me, ja mogu zaspat u stolicu. 14 sati ukupno trajao put. Htjeli smo se mijenjamo, ali negdje na pola puta. Kad smo htjeli da se mijenjamo, sam skontao da se svima gore nego meni. Ja sam bio pozorno. Koja je poenta da onda neko drugi vozi? Ovo jako inače bila loša ideja, da smo oko jedno mišli. Jep. Zadnjih pola sata. Maksimalno skoncentrisan i nula koncentracija, isto vrijeme. Eksperiment. Ležim na krevetu. Zamisli. Ali dobar. Jako je dobro, brat. Je li tak? Ti stvarno plačeš. Jako je dobar. Ja se halucinirao za njih pola sat. Tako mi je drago smo svi živi, brat. Ko je ultimativni hrkač? Ja ne znam da si ti... Ili jeca, jedan od vas dvoje. A i sam možda hrče, a boga mi nisam znao da je vi hrčete tamo. Shit, burek je toliko dobar. Ja sam ozdravio. Što ti je to jedeš sloj po sloj? To je zločin, jel? Ne sam ovaj gornji, crispy. Christian, jel dobar? Damn. Kako se sviđa naš improvizovan sto? Sto je odličan na zemlji.